Fortuna kompanija je lokalna firma na svetskom nivou, što posebno možemo da vidimo možda i u dane praznika, kako sprovodite prazničnu atmosferu i prazničnu ponudu i potražnju vaših kupaca. Trudimo se da apsolutno svim aktivnostima koje su u tom trenutku neophodne, da kažemo na neki način pružimo sve što je potrebno našim potrošačima na jednom mestu, organizujemo za njih sve što je potrebno od pripreme za slave, dakle od same pripreme pečenja ribe, kolača, pakovanja predjela i tako dalje. Naravno, u fokusu su nam sada paketići, novogodišnji vaučeri za firme i za kompanije, za sindikate, dakle sve što je neophodno. Naravno, paketići se mogu pronaći u našoj maloprodaji i za sve ostale, naravno, naše potrošače koji žele da svoju decu, da kažemo, obraduju paketićima. Imamo ih u ponudi od 350 dinara do 2000 dinara. Zaista je dobar asortiman, odnosno odabir samog sastava paketića, što naravno se oni mogu informisati u svakoj našoj maloprodaji šta svaki paketić sadrži u svom sastavu. I da kažemo, naravno, da smo apsolutno na usluzi za sve neke probleme ili za sva neka pitanja, komentari, sugestije, da mi poboljšamo naš rad. Mi smo uvek otvoreni za to. Naravno, kada su donacije u pitanju, apsolutno se odazivamo na svaku potrebu, svake, da li je to u pitanju kompanija, da li je u pitanju opština, Crveni krst i tako dalje, da kažem, uvek se odazovemo na apsolutno svaku potrebu da pomognemo i da upravo i oni koji su najugroženi ili nemaju mogućnost da dobiju neki poklon ili dar u ovom periodu koji je, da kažemo, sada onako praznični, gde svi na neki način vole da se osjećaju lepo, posebno da budu nagrađeni, mi izlazimo u susret i upravo i naravno i u takvim manifestacijama se uvek odazovemo. Kako ste zadovoljni sa funkcionisanjem u delu ugostiteljstva, obzirom da pod Fortunom posluje i palačinkarnica Dolče i novo otvoreni Beko? Tako je, zaista smo zadovoljni i oduševljeni, pre svega naravno komentarima naših sugrađana koji vole da se vrate u naše kafiće i da se zaslade i da uživaju u nekom prelepom ambijentu. Naravno, mi ćemo se uvek truditi da taj kvalitet usluge i ponude bude na zadovoljavajućem nivou, da organizujemo i neke lepe večeri, druženja i zanimljivosti. Naravno, interesantno su i kolektivna druženja sada pred novogodišnje praznike, u nekom manjem obimu, naravno, da li su to koleginice iz neke kompanije ili možda, da kažemo, nekog sektora, ukoliko je naravno kompanija veća. Naravno, uvek smo na usluzi i organizujemo i takva neka mala druženja i nadam se naravno da ćemo svim našim sugrađanima pružiti jednu toplu, prijatnu prazničnu atmosferu gde će se zaista... Planova za novi objekat i za Topolu, koja je značajno tržište, znamo da komšije iz Topole rado dolaze ovde da pazare. Kakvu godinu očekuje Fortuna 2022. Kakva su nadanja? Naravno, nadanja su da kao i do sada imamo jedan stabilan rast, dakle da mi apsolutno kao kompanijama rastemo u nekom procentu koji je još uvek jednocifren i mi smatramo to zaista jednom dobrom odskočnom daskom i jednim dobrim razvojem i stabilnim pre svega razvojem i u narednom periodu. Svakako je da to očekujemo i 2022. i naravno otvaranje tog još jednog objekta koji će se desiti u naselju sigurno će i doprineti tome, a naravno da kažemo da tek ne pričamo o tome da na proleće 2022. kada krenemo u tu realizaciju samog objekta i izgradnje tog objekta u Topoli, očekujemo da će 2023. zapravo biti ta koja će na neki način pokazati sve to što smo mi sada uložili i projektovali i taj neki plan razvoja o kome razmišljamo, da će nam svakako doneti upravo to što i očekujemo.